Ja i Jovana smo došli od Dajne. Sad ću danas kao jedan vlog, Dario nije tu. Ja uživam, Jovana uživa. Uživam bez Darija. Da, ljudi, jedemo hamburgere, ne jedemo salatu. Tako nam počinje dan bez Darija. Radovane, dođi budice. Aj snijemo klip. Ćao ljudi, ovo sam ja, nosim masku za lice, ovo je Radovan, evo ga tu je. I mi smo sami u stanu, jeee! Raduj se. Da, sami smo u stanu, Dario je otišao u Makedoniju, uživamo. Pošto sam sama, onako nisi htjela da se osjećam tako lonely, onda sam dala Radovan malo da snima samo klip. Danas uživamo bez Darija, jeee! Šalim se, da se šalim. I što je PewDiePie rekao? Šta ćemo raditi, Radovan? Da, Radovan i ja ćemo da radimo zajedno stvari. Jej, nema se prospuš, Radovan. Ljudi, znate šta je fun fact? Gledajte ovo sada. Sjela sam za Dario radni sto, sad kad on nije tu. Pogledajte ovo. Ovo tu. To je njegov omiljeni USB kabel, ili kabel, kako se kaže. Čim vidi da sam ga uzela, on kao, ne, vrati mi, to mi je jedini. Šta ako ga izgubiš, šta ako ga pokvariš, više neće naći nikad takav. Guess what, kad je on tamo u Makedoniji, pogodite ko će da se druži s ovim kabelom, s ovim USB-om, ko će da provede 24 sata sa USB-om. Jel? Gledaj Dario. Znači što je Dario u Makedoniji, što će gledati ovaj klip dok je tamo i onda neće moći da reaguje. Hihi, ovo je sve kod mene. Ajde malo da gledam mimove. Dario vidi ovaj mim. Ljudi, skontala sam nešto. Meni puno fali Dario. Ja ću da ga napravim sada nekako. Sad ćete vidjeti kako. Ovo je Dario stomak. Nije dovoljno debel. Nice. Ovo je već bolje. Da. Ćao Dario. Ćao Dario, ajde gledamo film, može? Da zvanično sam poludela. Evo ga fake Dario. Oh my god! Imam još bolju ideju. Ovo je tako creepy. Ćao Dario, da li želiš da dovedemo Žiku i ona u Biggie ovdje u stan? Wow, hvala ti. Sad ćemo da dovedemo Žiku i Ilanu u stan. I Dario, da li želiš da smršaš? Oh my god! Znam šta sad želite, Goco, zašto se ne obučeš kao Dario i zašto ne postaneš Dario final boss. Evo sad ću. Ćao. Wow. A ne, ovo nije dobro. Oh my god. Ćao ljudi, ja sam Dario. Ja sam dizajner i danas ćemo da imamo misao dana. Prekini komp, vidiš da snimam klip. I danas ćemo snimamo misao dana. Ja sam najpametniji. Komp, prekini. Ja sam najpametniji i naša misao dana je... Moram prvo da izgooglam. Ja sam pametan jako, ja svaki put googlam svoje misao dana rubrike, zato što ja ne znam u stvari misao dana. Nema da šalješ poruke. I ljudi... Ajde, moram ustanem. I ljudi, vaše misao dana je... Izgleda nemoguće dok se... Izgleda nemoguće dokle god se ne završi. Ja sam pametan Dario, ja sad nešto vama da kažem o tome. To znači da ja počnete nešto da radite, to onda izgleda nemoguće. I onda vi radite, kao oh my god, ovo je dalje nemoguće. I onda dođete do kraja kao oh damn, ipak je moguće. Wow, evo sam pametan. I debel sam. Nešto sam zaboravila. Hell yeah bro. This is my chains bro. Nice bro. Pa Radovane, pošto nemamo nijednu sliku, sad ćemo da se slikamo, može? Zaboravila sam kako se pali aparat.
Dođi tu, Radovane. Radovane, stani tu da se slikamo. Sarađuj. Oh my god, slikala sam se sa Radovanom. Wow, ovo je cute. Oh my god, jedva se vidi Radovan. Znam, ljudi, znam, znači ono, oh my god, to sam ja isto mislila. Dario muči gledalce, ja sam sada Dario, ja treba vas da mučim i ja neću budem tako min Dario da mučim vas, a možda i hoću, ne znam, pogledajte. Da, ljudi, to sam ja, Goca. Mislim, Dario. Ja sam Dario. Danas snimamo Siću muči gledalce, tako da... Oh my god. Ew. Oh, fuj. Mislim, nije fuj, da, Siću muči gledalce. Sutra ujutro će budem Dario. Ustaću u 5 i bit ću Dario. Ćao. Ćao ljudi, ja sam Dario. 5 sati je. Ajde spavamo. Ćao ljudi. Ovdje je Dario. Ja sam probudila. Probudio sam se. Sada je 7 ujutru. Sada ću da se probudim. Jako teško biti Dario. Teško imati ovako veliki stomak. Znam kako ću se razbudim. Hej, čao ljudi, opet je Goca. Ja sam čupala, nemojte ništa reći za to u komentarima. Recite Gocu, nisi čupala. I sada ću da sebi spremim kafu. Sebi je Radovanu, zašto nemam s kim drugim pijem kafu i onda... Vruće, Radovane, aj živeli. Da, ljudi, znam i da ja sam čupala. Sad ćemo da idemo da obavimo neke serious business. Idemo do banke, idemo do pošte i to ću da radim i ja, pošto to Dario nikad ne radi i da. Oh my god, scary place, lift. Sada sam Dario zaglavila bi se. Ako uspod nađem kerove, mazit ću ih. Jako je lijepo napolju, s obzirom da je jučer bila katastrofa, duvao je vetar i padala kiša, sad je sunčano. Možda stvarno nađem neke kuće. Htjela sam da ovaj deo vloga bude kao opet Dario, međutim ne može, zašto ja uvek idem u poštu, uvek idem u banku. Dario nikad ne ide u poštu i banku, nikad se ne smara, samo snima klipove i zeza se. I ostavlja stvari na sred poda kad dođe s posla. Jej, završila sam u pošti konačno, oh my god, posle 40 minuta. Nisam videla nijedna kera. Nije. Ćao Dario, stigla sam. Oh my god, bila sam u pošti, bila sam u banci, čekala sam 40 minuta, crkala sam, znači, oh my god, bro. Ne, znaš što sam ja radio? Gledala sam YouTube i ja sam dizajner. Nema već što si ti čeka 40 minuta, ja sam dizajner.